Jeste, to mene upravo pitala koliko sela, koliko gradova. Ja. Kako misliš koliko sela, koliko gradova? Pa šta haš da piješ? Sedi tam. Kako misliš koliko sela, koliko gradova? Pa ja. Jeste, ti seznaš šta pitaš? Nisam svjesna. Pa vidim. Pa šta ću? Eto, u kosu se vidimo. Ma ajde, bi ja žemuta, moja kosa. Lioli je iz njih. Neka je. Floriol, žena. Ha? Floriol. Nek je floriol. Nije, nego bi malo. Sve jedno. A može i zvijezda ako hoćeš, kako god hoćeš. Sve jedno li je. Ne! Ej! Šta? Volim ti bilo popiti dlake sa sebe. Pun si! Pa hoću čim ti malo sviđiš ovu kuću. Boli me briga. Izvuci ruke iz guzice i posređuj. Pa šta to pišeš? Država. Da se igramo to, jel? Ne mogu se ja to igrat. Što, jel ti to ne znaš? Nemoj da povlačiš kad ne znaš koliko ćeš. Pa nema veze koliko god. Nije ni slom ću od tebe dobit. Niš selo. Država, grad, planina, rijeka. Predmet. Životinja. No neću predmet, ba! Ko te pita, pon? Životinja i ime. Hajde, nećemo sve staviti. Bilo mogo... Nema predmeta, nikakvog predmeta. Predmet stavi! Šta sad vidi? Me, preskočno, sad ćemo staviti. Nek sam, hajde. Ne, pravi budalom, hajde. Ja se vrat vam na predmet, šta hoš? Ti će se vraćati. Pa neka, ja ću vraćati. Što ti radiš iz njega? Piše! Što pišeš? Našao si mene, da mene ovdje se jebaviš. Okreni se, moram ovdje te pozdraviti za početak. Aha, dobro. Jel sve nam roljneš? Pa hajde nek roljnim, ja sam naučila roljat. Nek roljnim. Alkoholičarka u slobodno vrijeme. Nisam, ja nikad bila alkoholičarka. A voliš koju? Pa ne volim, šta volim, šta? Volim, ne volim. Ne volim, nisam nikad u životu pila. Ne laži, bune. Šta sam pila? Pijala si se prije. Ma marš tamo, lažiš ti. Hoćemo okrenuta, mire. Ja, aj. Idemo, 3, 2, 1. Ljud! Ma jebute! Kon te jebu, neće mene zavljava. Slušaj, rekao ti nećeš psovat. Nije to psovanje kad mi zvuče živce. Ja, ljudi, onda... Ne možeš psovat. 3, 2, 1. Ma kreni mu ona. 3, 2, 1. Ljudi! Što me udariš? I treba da te udarim. Malo sam te šopnula. Ljudi. Dobar dan. Dobar dan i ovan. Dobro večer zapravo. Dobro jutro, neko gledaju jutro. Joj, ljudi moji, niti znam je li jutro, niti dan, niti večer. Uvijek je noć, Boga mi, kako je ovo. Ja po noći odim, po noći se vratim. Niti jedem na vrijeme, niti spavam na vrijeme, ništa. Pa što ne spavaš? Hajde, nisam... Gledaš serije turske. Ja, hajde, nisam ni kafe popla. Hajde, požur da završim ovdje, idem pit kafu. Hajde. Eba. Vidite ljudi, za promjenu, što vi možete vidjeti kod Amire? Amira se sredila. Nisam se ni skinula kako sam došla s posla, hajte. Ljudi, kako zadovoljna sa reakcijama na protekli video? Nisam sve pregledala, moram još detaljno sjesti pregledati. Pa kako zadovoljna općenito? Pa... Ljudi, za danas smo spremili nešto apsolutno drugačije. Jeste spremni? Da. Jesi spremna da izgineš sad? Ma ajde nek izginem, ja sam izašla, ima 40 godina iz škole. Nema uopšta kultura. Ma kaka kultura, ljudi. U mene je sve nekultura. Kaka kultura. E, davno je prošlo to vrijeme kad sam ja bila kulturna, više ništa ne obraćam pažnju. Moraš biti kulturna zbog ljudi koji napadaju. Hajde, dobro, kulturna sam ja, hajde. Ljudi, igramo, gradova i... gradova i sela. Ovo nisam vidio da niko radi na... Ali ovdje nema sela, ovdje su samo gradovi, države, planine, rijeke. Nisam vidio da niko radi na YouTube kod nas, tako da... Hajmo da pokušamo kako će ovo izgledati. Ako bude uspješno, snimit ćemo mi nastavke, vidjet ćemo kako će ovo biti. Nemoj prepisivati to. Amira, ko će prvi izabrati slovo?
Koje god hoš, hajde. Ajmo, zim sam zum. Neću, ajmo. Neću. Ajmo. Neću. Hajde, Bona. Zim sam zum. Hajde, ja zim, prva. Zim sam zum. Ma bježi, ma neću. Možda ja biram prvo slovo. Biraj, hajde. A, ko prvi završi kaže stop. O, je, nema čekanja, pamet. Nema čekanja. Hajde, hajde. Idemo, hajde. Slovo. A. Aj! Aj, životinja! Marš! Ne znam životinju. Marš, marš! Aj! Ima! Stop, može, može! Ja nemam jedne. Pa kod? Pa ne možeš reći stop. Stani. Nema, nema, gotovo, gotovo, gotovo. Ja sam rekao stop. Nema, gotovo. Ima. Gotovo, stop. Ima. Stop. Stop. Ima. Ne može, Amira, stop. Neću varat. Ima. Nemo da varaš. Nećeš sad. Hajde, hajde, hajde. Da vidim da ti. Sve. Lažeš. Sve. Ti nemaš planinu. Hajde, hajde. Država? Austrija. Australija. 10. Hajde. Grad? Aranđelovac. Amsterdam. Planine Alpe, ne može, nula, nula, ja 20. Rijeka Amazon. Amazon. 5. Hajde dalje. Predmet. Predmet mi je, čekaj, čekaj. Akvari. Akvari. A ja, ljudi, alatka. E, nema alatka, nema, nema. Alat. Nema, u alat spada i čekić, i kliješta, i ekser, i makaze, i dobro. Nema, nula. Ti 20. Oho. E, životinja? Antilopa. Ajkula. Ime? Moje boga mi. A kod mene Amira? A kod njavr? 10, 20, 30, 40, 50, 65. 10, 20, 30. Pa isto! 65, hajde. Ček, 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 ček. Reti slovo! Reti slovo! Na slovo, na slovo! Igram u 5 slova. Čekaj, Adam, ajmo, stani da se sjetim, stani. M! Stop! Pa jebi se samo! Ma neću, bješ! Ma neću, neću, bješ! Nema! Ma nema! Ma nema ljudi, Bona! Nisi pogodila i to ti je to! Hajmo! Država! Jesi bez obra. Država! Mađarska! I kod mene 5. Grad! Mostar! I meni 5. Planina! Majevica! 5. I meni... Neka Miljacka! Neka! Nema! Neka! Neka! 20. Životja! Sarajevo! Majmoni kod mene! Jesi životinja ime? Neka, Mišo. Miralem. Predmet? Nema. Motika. Konja je dug, konja stug. 50, 15, 20, koliko je ovo? 10. 30. A ja 70, molim lijepo. Mš, mš. Ok, sljedeće slovo. P. Oj! Nemoj gledat. Stop! Stop! Ja ništa nemam! Ja ništa nemam, ljudi moji! Hajde! Da vidi, da vidi šta nemaš! Hajde, čitaj. Nema, hajde. Nemam da ne... grad. Ja. Nemam predmet, nemam životinje. Hajmo, hajde. Jel ti imaš sve? Sve. Da vidim. Evo ti sve. Hajde. Poljska. Imen. E. Ja nijem grad. Grad, Podaci. Joj, grada, hej. Kako je to grad? Podaci, grad. Hajde, hajde. Grad je, na primjer, sam Petersburg lupam. Ma, hajde. Podaci je mjesto. Hajde, hajde. Hajde, hajde. 20. Joj, jesi prevara. Planina Prenj. Pirineji.
Kako je tu? 10. Rijeka piva. Po. Kako je po rijeka? Po. Posrana. Samo ti je ovo da je po ima rijeka. Gdje? Dađi mi na kartu. Ne znam. Nego... Nema. Nema. Aj. Aj bože moj mili. Ajmo, ajmo. Rijeka po. Ajmo. Stačka. Ajmo, ajmo, ajmo da vidi. Evo. Jel ima 652 km ima bezobraznice? Ajde. Rijeka po. Predmet. Koliko je kad je 10, ja? Da. Predmet, pišto. Ja nemam. 20, oho! Ime? Nemoj mi pisat tamo! Jesi bezobrazan! Nemam, pa... Prepisuješ. Nisam životinja. Čekaj, ime! Pa prvo ti ide, možda životinja. Aj, koja je? Nemam. 20, oho! Ime? Paša. Kako je Paša? A kakav je Pero? Juče sam ga sad... 10, 20, 30, 40, 60, 80, 95. Hajde! Juj, ja sam ga ušao. Hajde! Čekaj. Koji ću mu sad slovo da... Hajde, daj! Nema, polako. Ej, strpljen spašen, sam polako. Čekaj sad. Sam malo da se smislim. Hoće li? Hajde, Bona. Hajde, pa nema mi sad razmišljati... Ne znam, o, predmetno, čekaj, daj slovo, bilo koje. K. Joj, K. Pa ne znam ništa. Stop! Ej, stop! Stop! Jesi sve završio? Sve! Ajde, da vidim šta ti nisi. Nisam planinni predmet. Država Kanada. Kazahstan. Koliko je tu? 10. 10. Kikinda. Kakanj. 10. Kozara. Jesi normalna, nije to planina. Ajde uzmi mobitel, ajmo. Časovi geografije. Ajmo, gdje se vode velike bitke. Ajmo. Kozara Amira je nacionalni park. Je, Kozara je planina, budalo jedna. 20, sad da vidim. Ajmo. Amira, draga. Nije, to je Jasenovac, mrš. Ajde, nema. Rijeka Korana. Krivaja. Kakva je rijeka Korana? Aj, eto uzmi tamo, hajde. Predmet. Životinja Kier. Predmet. Aj, bože moj. Aj, životinja. Čekaj, Kier. Pa jesi ti... Šta je? Jesi normalna? Bliži to odmah! Nekao Kier! Pa malo sam ja gleda pisat seto! Pa pas imala, šta ti je pas i Kier? Pa isto! Pa upravo zato ne kažete Kier! Obriš to nula! Neću! Nula, Amira! Amira, neću se igrat! Ne mogu! Neću se igrat, Amira nećeš tu ništa stavit! Kier se ne važi, kakav je to životinja Kier? Da vidi malo Kier! Ljudi, ali sada zajebaje! Može, frontem. Tako da moraš pas pisat. Moši Kier. Pa moši Seto onda. Moši Cuko. Zaboravi, ajde. Konj 20. Aj, ime. Kemo. Kata. Čekaj, što ti je predmet? Nemam predmeta. A, kauč. 10, 20, 40, 50, 60, 80. 10, 20, 40, 60. Al Kier. Hajde, Kieru. Ja sam izgubio već, znam unaprijed. Hajde, Kieru. Ej, nemoš ti sa mnom, meni je geografija pozitivna strana ovih zbiga. Vidi mi, i životinje ste pozitivne. Hajde. Voli ljudi prepisivati, užasno. Hajde. D.
Oj! Najgori su im predmeti, ovi glupi. Dosta! Stop! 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 Evo, gotovo! Da. Jesi ti sad završila? Sve! Hajde. Danska. I meni. Dubrovnik. Daruvar. Best. Planina Dinara. Dina. Kod mene. Rijeka Drava. Dunav! Predmet. Predmet, drvo. Šta je, šta hoćeš? Al drvo! Pa šta? Šta je kod tebe predmet? Da vidim. Daska! Pa... I! Pa daska za sjećanje suhog mesa! Pa može... Al drvo! Pa kakav je drvo? Drvo je biljka! Ajde, nemoj. Obrši, ne. Obrši! Brš. Ma ne može ti biti drvo nikako predmet! Haj konju jedan. Obrši! Ajde. Čuj drvo predmet. Ajde konju jedan, aj krivo ti izgubit ćeš. Nije. Ajde. Životinja? Dabar. I meni. Ime? Ona će reći... Darko. Ja, Dina. Ja mislim ona će reći Dina. 10, 20, 30, 40... Koliko imaš? Oj, ona me pobijela. Hajde da se sabiramo. 1, 2, 3, 4, 5. 5, a 1. 7, 14... I 6, 20, 26... 315. A ja 295! Ljudi! Bilo je topina, jel da? Jeste vidjeli! Nek imam 56, ali sam pametan. Dole je dokom iskopa. Jel ti se svidjela ovo? Jes, nek sam ga ušila, volim. Nabaci. Ovako, drugom rukom bolje. Ona je ovako bolje, ono. Ovako, žen. Ovako! Koliko ćeš mi dat para sad? Da. Koliko ćeš mi dat para? Pobijedla sam te. Završimo ovaj video. Juj, ej, jesam budala kud se nisam uparekla. Sreći put te kladimo. Ej, jesi pametan. Oh. Idu za ovo. Ti nisi dobro. E, možeš ti i sada tako hoš. Ne mogu. Hajde da pozdravimo ljude. Idemo. 3, 2, 1. Ljudi! Šta ti ide kao kobra? Kobra. Hajde, pozdrav ti ljude. Ljudi, nek sam ga pobjedla, jel? Pametna sam ja još. Hajde malo, reci šta želiš. Svoje želje i snove. Hajde sad da vidim. Ko će nakupit više lajkova? Kako to misliš? A ko će više lajkat? Dobro, ko? Ovi što nas prate. Ko svi će lajkat isto? Svi mogu pojena lajk. Ne može više. Ne, ali mogu komentari za to. Hajmo. Lajkovi, komentari, pretplate. Dajte nam jednu pretplatu koja se ne plaća u ovom životu. Da više ne moramo plaćat. Samo struja, voda, ono. Imam ja pretplata za ovaj mjesec. Da mi stane možda. Šta hoćeš, jadan? Hajmo dole, na koljena! Ne mogu ja, ti ne... Hajmo se pozdraviti, ljudi! Ljudi! Hajmo! Vazdra! Vazdra, mala rada! Hajmo ti! Tri, dva, jedan! Vazdra! Uhu! Topina, ljudi! Hvala puno, unaprijed. Nisam dugo bila na onom, kak se zove, onome, kak se zove ono? Na treningu, pa kad ćeš krenuti? Joj, ne mogu još... Hajmo, odmah na trening idemo! Ne mogu! Pusa ljudi!